Gospodin Kostić, da radim kad imam sreće. Razgovarao sam sa Bobanom Tolićem, došli ste, vi imate sa njim sastanak. Namerno smo stali ovde jer sledi projekat koji će urediti ovaj veliki park, tako smo ga nazvali, a nadam se da ćemo preko graničnoj saradnji dobiti sredstva da sredimo i gradić. Pa ajde od toga da krenemo. Kreće jedna bogata sezona. Svakako, što se tiče ovog prostora na kome se trenutno nalazimo, direkcija je radila projektnu dokumentaciju, naravno pod uslovima koje je izdao Zavod za zaštitu spomenika kulture. I to je jedan jako ozbiljan projekat vrednosti preko 2 miliona eura, uređenje celokupnog ovog prostora zajedno sa Donjim gradom, Srednjim, Kule i tako dalje. Mi smo došli do neke ideje zajedno i sa predsednikom opštine i komunalac da to ide nekako fazno i kao što date prošle godine trougona površina, sada se polako ulazi u gradić, imamo dokumentaciju s kojom smo konkurisali preko granične saradnje, ja se nadam da ćemo deo sredstava dobiti od tamo i ostaje samo da čekamo da vidimo kako će proći svi ti pozivi. A što se tiče direkcije, da se nadovežem na pitanje, jedna jako ozbiljna godina nas čeka. U odnosu na 2015. godinu imamo negde oko 70 miliona budžet više, što znači da ćemo ove godine uraditi mnogo više nego što je to bilo prošle godine. Pre nego nastavimo, malo pre su bili radnici komunalca ovde u Velikom parku, kako ga ja zovem, da li to znači, Tolić je potvrdio, da ste u stvari krenuli da radite ovde? Naravno da smo krenuli da radimo, sve u skladu sa dokumentacijom za koju imamo građevinsku dozvolu. Radit ćemo pre svega da rešimo... Da li će slično izgledati ovome, da zavirimo u projekat? Pa vidite, pre svega treba raditi na podzemnim instalacijama kako kasnije ne bismo pomerali sve ovo. Tu treba da se uradi i rasveta i kanalizaciona mreža, vodovodna mreža i fazno, polako, jedno za drugim. Projekat je jako dobar, treba imati vremena, strpljenja, naravno i puno novca da se sve ovo završi. Dobili ste još 70 miliona, ovi dani su već, da tako kažem, omogućavaju da se po nešto radi. Ajmo da nabrojimo. Direkcija će rebalansom na sledećoj sednici dobiti još 85 miliona dinara od lokalne samouprave i to samo pokazuje poverenje koje mi uživamo i naravno spremni smo da se prihvatimo izazova. Rekao sam, ova godina će biti za nas jako naporna i teška iz razloga što je budžet povećan sada na 400 miliona dinara, što je jedna ozbiljna suma, od toga 350 miliona su investicije. Ono što ćemo rebalansom dobiti, ja pre svega želim to da kažem, za ostalo smo nekako i pričali, ali radit ćemo saobraćajnicu broj 1 koja povezuje magistralni put novo izgrađeni kod gradske deponije sa ulicom Nikole Pašić i koja prolazi pored Mišlena. Tu će biti praktično i glavni ulaz u fabriku Tigar Tajes, glavna saobraćajnica za industrijsku zonu i naravno saobraćajnica koja povezuje ovaj magistralni put, za nas jako značajna, velika vrednost saobraćajnica, 44 miliona dinara, građevinski radovi, vodovodna i kanalizaciona, rasveta i tako dalje. I srećan sam zbog te ulice, je jedna od značajnijih u gradu koja će biti sagrađena i polako se okrećemo prema nekim, ja kažem, problemima svakodnevnih naših sugrađana u selima. Završit ćemo saobraćajnicu do sela Pakleštica. 3 km je ostalo od Beogradskog mosta do sela koja stoji evo godinama. Uspeli smo da iznađemo, da dođemo do sredstava preko lokalne samouprave. Vrednost radova oko 23 miliona dinara. Naravno, čeka nas sada javna nabavka, sprovođenje, uvođenje izvođača u posao. U toku godine će to biti gotovo. I još jedan putni pravac rešavamo od farme Bele vode prema selu Rosomač. Nemamo dovoljno sredstava. Svaka čast za to. Pa, ja sam bio tamo i svaka čast. Saobraćajnica je u jako lošem stanju, uska je, treba tu da se rade i propusti. Što se tiče nas, naši su inženjeri već na terenu, geodetski snijamo trasu, radimo projektnu dokumentaciju i kažem, sa nestrpljenjem očekujem ovu godinu bit će dosta dinamičnije u odnosu na prošlo. Ako znamo da smo prošle godine završili dva velika projekta kao što je most, kao što je baze, ne znam, rešavanje drugih jako značajnih infrastrukturnih projekata, da ne nabrajem šta će biti ove godine, ali po meni ono što je najznačajnije je kružni tok na ulici Srpskih vladara, nastavak radova na ulici Drugi ring, probijanje ulice Ćirila i Metodija do ulice Drugi ring. U Krupcu ćemo da radimo ponovo 3 sokaka, bit će još radova u selu Barje Čiflik oko rasvete i tako dalje. Ima puno posla, pratit ćete sve to i nadam se da ćemo
se jako često viđati. Boban Tolić je malo prepomenuo neke ulice u gradu gde će vas pratiti i oni svojim aktivnostima. To je svakako naša ideja da pre nego što asfaltiramo ulicu, rešimo probleme oko podzemnih instalacija. Tu vodovod radi zamenu azbestnih cevi u nekim ulicama, naravno pokušavamo i da i sa Telekomom i sa SBB-om uvedemo neke podzemne instalacije, elektrodistribucija i tako dalje, da sve te podzemne instalacije nekako promenimo i da nakon toga idemo sa asfaltiranjem kako ne bi bilo prekopa. Međutim, kvarovi se svakodnevno dešavaju, tako da je to neka svakodnevica. Moramo da vršimo neke intervencije, naravno dođe leto pa krpimo udarne rupe i to nam je svakako u opisu posla. Ponor kad će biti gotov? Lepo pitanje, mi smo trebali da to završimo do kraja godine, bilo je naravno nekih problema, januar je bio jako hladan, puno snega, nisu mogli da rade, zahtev je produžen do kraja februara, kako će biti, ja se nadam ako podrži i bude ovakvo vreme da ćemo do kraja februara zaista i završiti. Radovi se rade kvalitetno, zahvalio bi se izvođaču i naravno javnom preduzeću Vodovod koje kontroliše kvalitet ovih radova. Praktično je na terenu ostalo samo da se ispita kvalitet i pritisak u cevima, ako to bude kako valja, ponoć će jako brzo dobiti vodu. Gospodine Kostiću, vi ćete mnogo raditi, a mi ćemo vas pratiti, tako da nadam se da ćemo zajedno Piroćancima dočarati sve one aktivnosti vaše, a bit će ih, Boga mi, u ovoj godini dosta. Naravno, sa nestrpljenjem očekujemo i uređenje parking prostora ispod solarnih panela kod bazena. Videli smo da je veliki problem parkiranja na tom delu. Javna nabavka je u toku, otvorit ćemo ponude negde 20. februara, nakon toga ulazimo u realizaciju tog projekta. Takođe imamo interesantan projekat za prostor iza bazena gde ćemo raditi i jedan mini pitch teren i prostor za decu i tako dalje. Biće interesantna godina, treba da... Ajde vas pitam van ovoga, mislim da ste vi pravi čovjek. Kako funkcioniše bazen što se tiče troškova, solarnih panela i tako dalje? Pratimo. Da li ide očekivano? Pa ide u principu očekivano, još smo u fazi ispitivanja i provere svih sistema. Dešavaju se naravno svakodnevno i neki kvarovi, ima tu i problema koji su u hodu, rešavaju. Godinu dana je neophodno da vidimo kako bazen funkcioniše u zimskim mesecima, letnjim mesecima, ali ono što me raduje to je da je na ovih minus 20 koji su bili skoro unutar bazena temperatura plus 30, znači za neku temperaturnu razliku od 50 stepeni Celzijus ovih nikakve kondenzacije nije bilo u bazenu, što je jako dobro, to znači da je bazen projektovan onako kako valja, da su svi standardi ispoštovani. Naravno, rekao sam, ima nekih problema, ali da prođe ova godina, da ogreje sunce, da vidimo kako će solarni paneli da funkcionišu. Kako su do sada funkcionisali? Vidite, kada nema sunca, nema energije, pri ovakvom suncu ima neke količine energije koja nije dovoljna, ali ono što je dobro jeste da zagrevanje u zimskim mesecima preko toplane i elektrokotlova ide nesmetano i bez ikakvih problema, podno grejanje funkcioniše, uslovi su izvanredni, to su rekli i predstavnici Vaterpolo Saveza i ministarstva i mi korisnici koji smo svakodnevno tamo, uslovi za bavljanje ovim sportom su izvanredni i evo, sada se pokazuje koliko je bazen bio potreban oko zimske škole, preko 1000 deteta je svakodnevno na bazenu, bazen je prepun, pozivam naše sugrađane dok dođu i da uživaju. Onako kako sam završio razgovor sa vama, Tolićem, tako ću i sa vama. Neka se srećem za dobro Piroćanac. Hvala, naravno, to nam je zadatak da vidimo šta su sve problemi naših sugrađana i da na svaki odgovorimo što je moguće pre.